I čao, super, dobrodošli novi klip na našem kanalu. Kao što vidite ispred mene, imamo ove dve bundeve. I vjerojatno zanima kako smo napravili ove dve bundeve. Ako vas zanima, ostanite sa nama i pogledajte. Bilo je jako mučno, zašto je unutra debelo. Sadržaj meso, kako se ovo zove. Saki je čak uspio da se povredi u procesu. Tako da imamo malo i krvi na bundevama. Ostanite s nama na kraju da vidite kako će da izgleda. Počeli smo da tražimo bundeve pre dva dana. I nikako nismo uspjeli da nađemo. Čak smo obišli pijace, supermarkete, svi su prodali u supermarketima, na pijacama nije bilo odgovarajućih bundeva, bile su neke duguljaste, nismo mogli s njima ništa da uradimo. I danas smo otišli na neki salaš kod nekog čoveka i rekao je možemo uzeti dve bundeve, a njegova ćerka nas gleda. Tako da smo joj dali stuber i majicu u zamenu za ove dve bundeve. Uspjeli smo da nađemo. Kad smo našli bundeve, onda smo ištampali na internetu maketu, odnosno taj smiley, ako se tako može nazvati, koji ćemo da urežemo u bundeve. Znači, smiley smo zalepili preko bundeve, no pre toga smo isekli plafon, da tako kažemo, bundeve i izvadili smo unutrašnjost. Da bi nam bilo lakše i da bi posle mogli da stavimo sveću unutra. Znači, kada smo isekli unutrašnjost, zalepili smo šablon koji smo ištampali i počeli smo viljuškom da ubadamo po rubovima šablona i to bi onda mogli da sečemo nožem i tako izvadimo te delove bundeve koje smo i vidjeli na maketi. Znači, problem kod ovih bundeva je to što smo ih uzeli na salašu. I taj čovek je vjerovatno ima plodnu zemlju ili ih je nečim hranio, šta je radio. I unutrašnjost bundeve je jako debela. Znači, mi smo imali noževe od 30 centi i zaboli smo skroz do kraja noži, tek je onda kao osjetilo se da smo probili u šupljinu unutrašnjost bundeve. Znači, jako su bili debelo to meso, da tako kažem, i teško je bilo za izvaditi i seći. Čak je Saki uspio da se poseče, ali eto, na kraju smo nekako uspeli to da isečemo. Sat vremena smo mi sekli te bundeve. Doduše, vi sad gledate timelapse, vama to ne čini se tako puno, a mi smo sat vremena s nožem, ruke me bole i sada mi drte, koliko se mora jako, jako upreti u taj nož da bi se to odseklo. I baš zato nam je tako bilo teško, zašto smo uzeli sa salaša. A kad smo gledali na internetu kako to ovi Amerikanci rade i zapadnjaci, znači oni svi uzmu neke bundevice, 2-3 centa, debel zid, seku malim nožićem i rekao, ovo će biti lako. No, kad smo mi krenuli, vidjeli smo da to baš i nije bilo tako. E, sad se već bližimo kraju izrezivanja, odnećemo bundeve unutra i ubacimo sveće da vidimo kako svetle. I sada smo uneli bundeve unutra i pokazat ćemo vam kako svetle u mraku i kako brutalno izgledaju. Stavili smo sveće, pogledajte kako sada izgleda. Da li je creepy?